Slavice, prvo moram da kažem i da se zahvalim, ja sam oduševljen. Vi ste neko ko čuva ćirilicu, neko ko čuva tradiciju i neko ko na ovakav način pokušava da podstiče druge. Ovo je iskorak, da tako kažem, doveli ste ove žene, divne žene, ja sam razgovarao sa njima iz Stapara i sad pravimo kontakt Pirot i Sombor. Pirot i Stapare, ćelimarke naše, ćelimarke njihove i njihov ćelim i naš ćelim. To je još jedna naša pobjeda i ja se nadam da će iz ovoga izaći još mnogo toga vrednog. Pa, vi ste, ja sam dosta toga rekao. Vi ste dosta toga rekli, ja bih samo dodala da ste i vi čuvar pirotskog ćelimarstva, medije... Ja sam dete ćelimarke. To je nešto drugo, znači to je posebno ili da kažem plus, ali mediji su neko ko jako mnogo pomaže u očuvanju svih zanata pa i naše. Dobro, neka to bude i naša neka obaveza, ali ovo što vi činite, ovo je konkretno, ovo je opipljivo. Jeste. Mi već godinu dana od prošle godine po sporazumu koji je sačinjen između opštine Pirot, grada Sombora, pod pokroviteljstvom ambasade Australije, na inicijativu Nacionalne alijanse za regionalni razvoj i etno mreže, odnosno gospođice Violeta Jovanović, sve se to počelo i počelo je obnova, da kažem, staparskog ćelimarstva u Somboru i u Staparu. Mi smo kao grad sa dobrom praksom, grad koji je možda jedini u ovom trenutku u Srbiji očuvao na originalan i izvoran način ovo naše ćelimarstvo, uzeli da budemo njihovi edukatori, išli smo u Sombor, pokazivali, održali smo tu jednu obuku gde su žene počele da izrađuju ćilim. Ono što moram da kažem, to je naš ćilim se radi na vertikalnom razboju, a staparsko ćelimarstvo i staparski ćilim se izrađuju na horizontalnom razboju. Oba ćilima su prelepa, oba ćilima imaju dva lica i oba su se jako sporo ovo izrađuju. Jedino je razlika što je pirotsko ćelimarstvo jako razvijeno, ima mnogo ćilima za podzid i različite namene sa mnogo motiva, a staparsko ćelimarstvo ima prelepe, predivne ćilime sa cvetnim dezenima. E, upravo sada, zahvaljujući tome, mi smo po projektu napravili zapravo paralelu između staparskog i pirotskog ćilima, da to pokažemo u galeriji Čedomira Krstića, imamo ćilime isključivo sa cvetnim dezenima. Mene interesuje dodatno još oko ove saradnje, šta dalje planirate? Ono što je dalje pokrenuto, to je sada da grad Sombor i da muzej iz Sombora urade zaštitu geografske oznake imena porekla staparski ćilim. Mi smo pre jedno mesec dana objasnili čelnicima grada Sombora i muzeju kako i na koji način se zapravo to pokreće. Išli su u Zavod za intelektualnu svojinu, pitali šta o dokumentacije, ali mi iz Pirota smo konkretno rekli koji dokument je prvi potrebno. Mi to već uradili. Tako, i mi smo to uradili. Ja konkretno sam ovde za našu zadrugu sve to završila. Dakle, potrebno je uraditi elaborat po kome će se zaštititi proizvodnja i sam proizvod staparski ćilim. To je dugotrajni proces, ni malo nije lako uraditi, ali ja verujem da će oni uspeti. Ali prvi korak da bi oni to ostvarili je zapravo pokretanje proizvodnja. Tako da je ta obuka koju su oni napravili jedan početak. Iza toga su napravili sada komisiju koja će vršiti kontrolu i izradu staparskog, kvaliteta staparskog ćelimarstva i to je zapravo komisija koja će početi dati zvaničan predlog za pokretanje ove geografske oznake i takođe naled je tu koji će pomoći da se staparski ćilim stavi na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog dobra Republike Srbije. To je što smo mi njima pomogli, a inače sve ovo što sada radi tu je i danas će biti izuzetna svečanost, dolaze ljudi iz Naleda, dolaze ljudi iz ambasade, tako da podižemo nivo, da tako kažem, svega onoga što ste vi do sada radili, a što je ćilim jedna suštinska pirotska vrednost kroz istoriju. Tako je. Ovo zapravo danas će biti međunarodna izložba, pošto Australijska ambasada i ambasadorka Julia Fini zapravo izlaže osam slika aboriđina,
to su njihov najstariji narod, da kažem, ne samo u Australiji, već uopšte na našoj planeti, i tu su pokazali oni svoju energiju, svoju priču kroz štampane motive na svili. Prelepe slike, i ono što se da primetiti, i oni koji nisu baš u umetnosti, to je kolorit. Kolorit na njihovim slikama je jako blizak piroskom i staparskom i našem čilimarstvu, da kažem. Crvena boja je ta koja dominira, prirodna bela, žučkasta, upravo kao na našim čilimima. Sa nestrpljenjem očekujemo i taj deo. Hvala vam puno. Hvala vama.